Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Pre svega, želim da vam se izvinim što dugo nisam ubacila video, ali moram da vam kažem da to nije moja krivica. Naime, ja sam snimila DIY video. Naime, ja sam još pre nedelju ili dve snimila jedan DIY video i jako mi se svidio i to je, mogu reći, jedan od omiljenih videa po mom mišljenju koji sam ikada snimila. Ali svaki put, i uredila sam ga i sve, ali svaki put kada pokušam da ga sačuvam preko Movie Makera, nastane neki problem i neće da se sačuva. I odlučila sam da snimim Glambox otvaranje i da to ubacim pre DIY videa. I dok se ovaj video ubacuje, pokušat ću da popravim Movie Maker. Kao što sam već rekla, snimat ću otvaranje Glambox kutije. Ponovo je to vreme u godini, to jest u mesecu, kada otvaram ovu kutiju. Već sam pričala o ovome i mislim da većina vas zna šta je Glambox. Glambox je kutija koju poručite i stigne vam jednomesečno na vašu kućnu adresu. Košta 1300 dinara po kutiji. Znači, jedna kutija košta 1300 dinara, to ste me svi pitali da li je jedna kutija 1300 ili više. Veoma sam se iznenadila kada mi stigla ova kutija zato što nisam očekivala da ću da je dobijem ovog meseca i pošter me jako je prijatno iznenadio. I vi ne znate šta se nalazi unutra, dakle kupite poklon samom sebi i to vam stigne na kućnu adresu. Imate link u opisu videa i tamo pogledajte sve detalje i tamo možete i da poručite ovu kutiju. Sada ću da vam pokažem šta sam ja dobila u februarskoj kutiji, pa hajde da počnemo. Dakle, kao što možete da vidite, ovdje imamo Glambox logo koji sam ja već skinula pre zato što sam otvarala ovu kutiju jer sam bila nestrpljiva. Imamo ovu mašnicu i evo je kutija. Ovako, kada otvorimo kutiju, možete da vidite ovo. Ovo je dakle ovaj kao prospekt sa stvarima koje smo dobili u kutiji i to ću da pročitam kasnije kada budem otvarala proizvode. Ima ovaj papir i evo, ovo su proizvodi, valjda neće da mi ispadnu. Prva stvar sa kojom ću da započnem ovaj video jeste ovaj parfem. Da, dobili smo parfem i to me onako iznenadilo jer ja mislim da Glambox nikada nije davao parfeme u svojoj kutiji, a već imam tri kutije do sada. Parfem je jako lijep i miriše jako prijetno. Evo, kao što možete da vidite, veća bočica. Bočica je 15 ml, ali ja mislim da je to sasvim dovoljno zato što se parfem ne troši brzo. Miriše jako lepo. I evo, možete da dobijete, pošto svi dobijaju različite kutije, ima 4 vrste parfema i ja sam dobila ovaj rozi sa kojim sam oduševljena. Ćao! Moj brat je ušao u sobu, dakle, originalna cena ovog parfema jeste, sad ću da vam kažem samo da vidim da to piše, da, 1200 dinara, a cijela kutija košta 1300, tako da Glambox je definitivno isplatio vrednost kutije. Sljedeći proizvod je još jedan, to je prvi u cerim proizvod ovoj kutiji, ali još jedan što se tiče ove Glambox serije u prethodnih nekoliko meseci. Ovo je u cerini micelarna voda. Zapravo, jako sam željela da probam ovu micelarnu... Zapravo, jako sam htjela da probam i da kupim ovu micelarnu vodu. Prava cena je 845 dinara. Ovo služi za čišćenje lica, skidanje šminke, tako da pomaže koži da diše i pogodan je za osjetljivu kožu. Ovo je 3-u-1 kao micelarna voda. Ne miriše, zapravo nema neki miris. Zatim smo dobili šampon i balzam za kosu. Ovo su uzorci, ali su jako slatki i pogodni za putovanja, a i nisu mali, 45 ml je jedan i ovo je 45. Koliko ukupno imamo ovom proizvoda, ako je ovaj 45 i ovaj 45? 90 ml. 90 ml, da, bravo. Kako se zove? Ovo su Aloxi Color Hair proizvodi. Ovo je šampon za kosu i ovo je balzam za kosu i iskreno mogu reći da mi se mnogo više dopada miris balzama za kosu, ali sam zadovoljna i sa jednim i sa drugim i kada sam prala kosu u četvrtak večer, da, danas je subota, koristila sam ova dva i jako su dobri i kvalitetni šamponi. Sada ću da vam kažem pravu cijenu šampona. Ovaj košta 1440 dinara i ovaj košta 1440 dinara. Tako da jako su kvalitetni, super su i ovako imate ovdje, da sad ću vam pokažem. Ovako je, imate ovo kao pumpicu i kada podignete, samo kliknete i izbaci vam se proizvod.
Sljedeća stvar koja ima u Glambox kutiji je još jedan proizvod za kosu. Neću vam pročitati brand ovog ulja za kosu, zato što ne znam da izgovorim. Nešto All Fluido, nisam sigurna. Ali jako volim ulje za kosu, to mi je onako nešto što baš volim da imam i mislim da dosta pomaže u kosi. Tako da sam bila oduševljena kada sam videla to u Glambox kutiji. Prava cena ovog ulja je 1100 dinara i oduševljena sam sa mirisom. Miriše na puding od vanile i pretpostavljam da svi znate kako miriše puding od vanile. To je jedan od mojih omiljenih... Ne mogu da priđem. To je jedan od mojih omiljenih mirisa i obožavam kako ovo ulje miriše. Stvarno sam oduševljena i jeste da je ovo samo 5 ml, ali ulje za kosu se svakako sporo troši zato što vam je potrebno baš malo kapljica. Tako da, jako mi je drago i mislim da je ovo jedan od omiljenih proizvoda u kutiji po mom mišljenju. Jer, ponovo kažem, obožavam da skupljam proizvode za kosu. Ova je knjižica koja objašnjava sve vezano za ovo ulje, šta čini vašoj kosi. Prirodni tretman za sve tipove kose, formula svilenkaste teksture, brzo upija, ne otežava kosu i nastavlja tragove. Stavlja se i na vlažnu i na suvu kosu i sipajte nekoliko kapi na dlan i nanesite na kosu, rezultati su spektakularni. Zatim imamo ovu kremu, ovo je anti-age krema, tako da ću ovo da poklonim mami. Mada možda je dobra stvar što su stavili jednu stvar za starije ovu kutiju, zato što sada ide 8. mart i imat ću šta da poklonim mami. Ova krema je 3690 dinara i ovako sada ću vam pokažem kako izgleda. Imate ovu kao, kako se to kaže, nije kašičica, ali... Bočica. Pa ne, nije bočica, ali... Ovaj štapić, zvaćemo štapić iako znam da nije. I kada kliknete na ovo gore, izađe vam proizvod. To je mnogo dobra fora, to bi ja uvijek uvodio kao. Dobro. I evo ovako izgleda, jako je prijatna na koži. Zapravo nisam je stavljala na lice zato što je krema za starije, međutim naravno da sam morala sve proizvode da testiram na ruci pre nego što vam pokažem. Miriše prelepo, miriše kao na neko mlijeko ili... Nešto tako, jako mi se sviđa miris i bočica preslatka, ljubičasta. Ovo je serum, anti-age serum, već sam rekla. Tako da, to bi bilo to. Zatim imamo još jedan, da, ovo je voucher za popust, 20% na kupovini ovog sajta ovde. Ostavit ću vam link u opisu. I 20% popusta na Orfluido proizvode na vasedotrade.com. Moja Glambox kutija je prazna. Drago mi je što sam završila ovo otvaranje. Mislim, žao mi je na neki način, ali drago mi je što sam vam pokazala sve proizvode koje se nalaze. Ukoliko ste vi kupili Glambox kutiju, podelite sa mnom šta ste dobili, pošto sam ovog meseca videla, kada sam gledala druge youtubere kako su otvarali kutiju, da su svi dobili različite proizvode. Nadam se da vam se dopala kutija kao i ovaj video i kao što sam već rekla, radim na objavljivanju novog videa, nije do mene već do editora, evo mi ga ovdje laptop i sada ću da probam da popravim to, a mi se vidimo u narednom videu, ćao!